Građevinski klaster Šumadije i Pomoravlja bavi se integrisanim projektovanjem i izgradnjom energetski efikasnih objekata, kao i projektima za uštedu energije kojima se postiže dugoročno planiranje uštede energije i zaštita životne sredine. Jedan od takvih projekata je zelena garaža zatvorenog tipa, koja se energijom napaja preko solarnih ploča, a oplemenjena je zelenilom, za koji već postoji interesovanje investitora. U sledećoj godini u planu je mini solarni park, znači investiciona dokumentacija, idejno rešenje sa studijom opravdanosti za jedan solarni park na hektar površine, otprilike 700 kW snage, da i mi sagledamo kako to u praksi, šta, kakve rezultate daje. Zatim drugi je jedno mini postrojenje za dobijanje energije iz otpada iz poljoprivrede. Uzet ćemo u obzir jedno domaćinstvo prosečno, optimalno, tako kažem, za Šumadiju. I treći je jedno potkrovlje koje treba da se uradi, znači sve su to projekti, ne da se izvedu radovi, nego da se urade projekti koje treba da bude u A+ energetskom razredu. Građevinski klaster Šumadije i Pomoravlja nastavit će i saradnju sa lokalnim samoupravama u oblasti energetske efikasnosti. Započetu ove godine na izradi prvih energetskih pasoša, koji su po novim propisima u građevinarstvu obavezni za sve stambene objekte.